I dobar dan ljudi, vreme je da pričamo o novom kolekcionarskom izdanju Veselog četvrtka, a to je grafički roman Carmen. Pre nego što bude malo pričao o samom romanu, nažalost postoji jedna tehnička stvar u ovom izdanju koja mi je onako baš mnogo upala u oči i koju bih hteo vama da pokažem, odnosno da vam skrenem pažnju. Malo ću zoomirati kameru. A to je ovaj ovde font koji vidite sad zoomiran. Ovaj font je toliko loš i toliko nečitljiv da je meni ovo toliko otežalo čitanje ovog fenomenalnog grafičkog romana da moram da skrenem pažnju svima, a pogotovo Veselom četvrtku i svim ostalim izdavačima, da malo razmišljaju o readability-u fontova koji koriste i koliko neki ljudi koji recimo imaju disleksiju ili šta god, jednostavno neke fontove kao što je ovaj, apsolutno ne mogu da pročitaju. Znači, ovaj font je toliko loš za ovaj strip i toliko loš za bilo koji strip, jer bukvalno imam osjećaj da moram da čitam no ponekad se i ne sećamo i tako dalje i tako dalje. Znači, od mojih uobičajenih, ne znam nija, recimo 100-150 reči u minuti, sreo sam se na 20-30 dok sam čitao ovaj strip. Znači, stvarno jedna katastrofa i jedan veliki propust Veselog četvrtka. Osim toga, ovaj strip je sa tehničke strane manje više savršen, znači ono što smo uopšteno navikli od Veselog četvrtka, nema nikakvu numeraciju na rikni, velikog formata Majke i očevi za razliku od drugih stripova u ediciji Međuvreme, na kvalitetnom malom masnom papiru, znači kvalitetna štampa, kvalitetan prevod, sve super, osim naravno tog fonta. Što se tiče samog stripa, strip je o, kako mogu to reći, jednom Grim Reaperu, ne nužno, odnosno definitivno ne hrišćanskog gledanja na stvari. Znači, ovo nije kao u Seven Sealu ili u tako nekim filmovima i stripovima. Znači, ovo je više, da kažem, jedan budistički način gledanja na smrt i reinkarnaciju, jer čovek koji umre ne ide ni u raj ni u pakao, nego se reinkarnira. Carmen iz stripa je došla po svoju dušu kod ove devojke i ceo strip je u principu njeno zaduženje, njena misija, odnosno kako dušu ove devojke da reinkarnira i šta će se desiti sa dušom te devojke. Ne bih dalje ulazio u samu priču, osim što ću reći da je priča vrlo originalna, da mi se vrlo sviđa to što nije, kao što sam rekao, taj neki hrišćanski aspekt smrti. Znači, ja volim recimo The Good Place seriju, koja isto ima jedan pogled na smrt koji je mnogo više hrišćanski nego ovaj, ali je i opet prilično jedinstven. Tako da taj aspekt mi se jako dopao. Sama priča mi je stvarno odlična. Ne mogu reći baš 10 od 10, ali nije ni loša. Znači, ja bih što se priče tiče dao neku jaku 9, jer stvarno smatram da je priča izuzetno originalna, izuzetno dobra, ima dobar twist, ima dobro svašta nešto, tako da sa tog pogleda mislim da je ovaj strip stvarno odličan. Što se tiče crteža, kao što možete da vidite, crtež je fenomenalan. Znači, ove pastelne boje koje se vuku na neku plavu, roze, tako nešto, su fenomenalne, jako lepo se uklapaju u ceo koncept života posle smrti, odnosno reinkarnacije, jako lepo funkcionišu u samom stripu i mislim da autor ovog stripa, a ovaj strip celokupno je uradio Guillaume Marc, je stvarno uradio jedan fenomenalan posao i mislim da je ovo, što se crtački tiče, jedan od najlepših stripova koji sam ja ikada čitao.
Što se tiče samog izdanja, kao što sam rekao, prevod mi je fenomenalan, sve mi je odlično, samo mi ovaj font smeta i kada bi se to promenilo bi bilo definitivno neka jaka 9, a ovako kako stvari stoje, ovo mi je jedna slabašna 9, odnosno jedna jaka 8 od mene. To bi bilo to, znači od mene ovaj strip definitivno ima preporuke sa jednom jako velikim Asterixom, da će biti težak za čitanje, ne zato što je komplikovan ili šta god, već zato što je font loš, ali osim toga sve ostalo mislim da je za svaku preporuku i da definitivno ljudi koji vole američku školu stripa, što je opet pomalo čudno da Veseli Četvrtak objavi nešto u američkoj školi stripa, mislim da ovo izdanje itekako vredi i da trebate da ga nabavite. To je bilo to, hvala vam na gledanju, vidimo se krajem nedelje sa novom nabavkom od Wolf Comics. Hvala na gledanju, bacite like, share, subscribe, ring a bell, everything else, pa se vidimo za neki dan. Bye bye.